Braćo i sestre, danas smo ovde sabrani u hramu koji je posvećen Svetom Trifunu, svetitelju koji je bio iz skromnog roda i siromašne porodice, koji se bavio jednostavnim poslom, čuvao je guske. Po svemu, dakle, spoljašnjem bio je siromah, ali Sveti Trifun, kao i svaki svetitelj, na šta smo i mi pozvani, iznutra je imao bogat, bujan, plodan, duhovni život. Bio je bogat Bogom i zato je Bog blagodaću svojom kroz njega dejstvovao. Gde god je to bilo potrebno, Gospod je kroz Svetoga Trifuna, kroz njegove molitve, činio isceljenja na mnogim bolesnima, pa i onima za koje se ne bi očekivalo spolja posmatrano da će Bog dejstvovati na onima koji nisu prihvatali reč Božju, ali radi ljubavi i podviga i tog unutarnjeg bogatstva Svetoga Trifuna, blagodat Božja je dejstvovala, jer je on bio taj koji tu blagodat sprovodi. Pre svega, međutim, blagodat stanuje tamo gde postoji smirenje i to je ono što je početak i kraj svakog duhovnog podviga. To je sigurna garancija kada čeznemo za Bogom da ćemo ići putem istine i pravde, putem spasenja. Naime, hvala Bogu, svi mi se trudimo koliko god je to moguće da vodimo računa o onome što Gospod od nas traži. Trudimo se da koliko možemo živimo, nazovimo i za sebe, kažimo i za sebe tu reč u podvigu i postimo i trudimo se da živimo u pokajanju, to jest da prepoznajemo svoje slabosti i svoje grehe. Trudimo se da tražimo oproštaj onda kada smo se ogrešili o nekoga. Trudimo se naravno i da praštamo, ne samo onda kada neko od nas traži oproštaj, nego i pre toga. To jest, trudimo se da se borimo protiv gneva u sebi i svih drugih strasti. I opet, hvala Bogu, Gospod daje zamahe i s vremena na vreme i uspevamo u toj svojoj nameri i opredeljenju.
Međutim, čim malo krenemo da ispunjavamo zapovest Božju, recimo da postimo s polja, čim držimo veliki post, ne jedemo mrsnu hranu, vršimo neko molitveno pravilo u svojoj keliji, damo i milostinju nekome, mi počinjemo da osjećamo da smo dobri, da smo na pravom putu, da smo bolji od drugih. Šta više, dajemo sebi za pravo drugima da držimo lekcije, a ne znamo šta se skriva u njihovom srcu. To jest, mi onda već u samom startu ulazimo u ono što ukida svaki duhovni plod, a to je gordost, to je preuznošenje. Bez smirenja svaki naš trud ne donosi velike plodove, a bez smirenja često i svaki naš duhovni podvig i trud može biti kontraproduktivan. Juče smo slušali priču o cariniku i fariseju. Ne treba tu više nikakvog objašnjenja. Smirenje, smirenje i smirenje. To je ono što nam je potrebno, to je ono što gradi zajednicu. Smirenje gradi zajednicu, jer u smirenju mi se klanjamo dostojanstvu drugoga, ikoni Božjoj u drugome. Mi prihvatamo drugoga. I evo, današnje evanđelje, sveti evanđelisti apostol Luka navodi priču koja je izrečena iz usta samoga našeg Spasitelja, koji kaže da, može biti da ćete činiti velika dela pa i čuda, blagodaću Božijom. Ali ne treba to da vam bude cilj, nego da budete zapisani u knjizi živih, u knjizi Božjoj, da se nađete u naručju i zagrljaju Božijim. A nažalost mi baš zbog toga često, što nema te soli smirenja u našem duhovnom životu, mi često i ono što gradimo gubimo, ili ako smo nešto izgradili, to je krhko i nestabilno. Sve što imamo jeste u Bogu. U Bogu je početak i kraj. I molitva i post i svaki drugi podvig i vrlina za kojom čeznemo ne treba da ima za cilj da bismo se prikazali i pokazali pred drugima, baš onako kako je to učinio farisej iz jučerašnjeg odlomka iz Evanđelja. Jer onda smo platu svoju dobili u tajnosti, u klijeti srca svoga. Daleko od očiju drugih naš podvig treba da bude intenzivan, a onda je on uvek podvig pokajanja. Onda je taj podvig prožet istinskim suzama, blagodatnim suzama, ne suzama lažnim, psihološkim. A ne samo to, kada ima smirenja, onda nas Gospod vodi ka viđenju netvarne svetlosti. I opet ne svetlosti koja takođe može da se vidi, demonske, koja je preobučena u naizgled blagodat. Ima mnogi koji vide što šta. I tamo gde se razmeću i hvale se tim, očekuju da im se drugi klanjaju, znajte da to u najmanju ruku podleže preispitivanju, a najčešće, gotovo uvek, jeste pogrešno i dolazi s leva, kako se kaže, jezikom podvižnika. Dakle, da nam Gospod da, braćo i sestre, smirenje svetoga Trifuna, koji je podvig molitve i pokajanja i ljubavi vršio u smirenju, u tajnosti srca svoga,
ali ga Gospod proslavlja, a on opet i kada služeći Gospodu pomaže drugima, vraća se svom jednostavnom i prostom životu pastira. Neka bi nam Gospod dao njegovo smirenje i ljubav, da bismo onda mogli da živimo u neočekivanoj i skrivenoj radosti srca svoga, koja jeste plod susreda našega sa Bogom, ali i u potvrdi te radosti u susretu sa bližnjim, gde nikada nećemo pretendovati da dominiramo, da nas slave, da budemo učitelji, da korigujemo, kritikujemo druge, nego širom otvorenog srca u molitvi i ljubavi bit ćemo spremni da smestimo sve i sva u dušu svoju, da od svih tražimo oproštaj unapred, svima sve praštamo. Neka je Gospodu našem slava u vekove vekova. Amin.